Za insekte sam krenuo da se interesujem sa 8 godina, kad sam krenuo da gledam kanal Animal Planet malo intenzivnije. U jednom trenutku odlučio sam da ću i da sam napravim dokumentarac o životinjama, u mom slučaju, životinjama u mom dvorištu. Normalno krenuo sam da istražujem malo više o stvorenjima koje su postojala u dvorištu, a jedno od tih stvorenja bili su i mravi. Mrave sam većinom tretirao kao još jedno stvorenje, da ako bih bio iskren. Normalno znao sam neke osnovne informacije. Žive u kolonijama, postoji jedna kraljica koja leže gomilu jaja. Postoje radnici, ratnici, svi oni žive u kolektivnoj zajednici. Sve te priče iz zabavišta. Uglavnom, što sam duže kopao, to sam više nalazio i bilo je pitanje vremena dok nisam zaista ušao u celu priču sa mravima. Ja bih rekao da je odskočna daska koja me nekako uvukla u celu zanimanje sa mravima bilo YouTube kanal koji sam našao dok sam istraživao po imenu Ants Canada. O čoveku, Mike, koji se interesuje za mrave i toliko se interesuje da je zapravo popunio celu svoju kuću mravljim kolonijama koje čuva kao svoji sopstveni kućni ljubimci. Ovo me je mnogo fasciniralo, sem činjenice da mravi uopšte mogu da se čuvaju kao ljubimci, nego me je zainteresovalo i koliko informacija zapravo nisam znao. Koliko informacija zapravo nisam ni ubacio u svoj dokumentarac i koliko sam mogao da ubacim. Duže sam se interesovao za kanal, postao sam manje više fan. Kanal je manje više postao moja verzija Game of Thrones. Mnogo bolja, ako mogu da kažem. U jednom momentu i sam sam se zapitao da li bi ja možda mogao da čuvam koloniju mrava kao svoje ljubimce. Onda sam krenuo da istražujem kako je uopšte moguće držati mrave kao kućne domaće životinje. Ispostavilo se da je proces koliko toliko jednostavan. Sve što vam treba je jedna epruveta, nešto vode koju ćete da ubacite u epruvetu, vata koju ubacite u prostor između vode i vazduha, praznog prostora u epruveti, i najzad još jedna vata koja će da zatvori epruvetu. Sve što trebate jeste da ulovite mravlju kraljicu i da je stavite u epruvetu. Kako se lovi mravlja kraljica? Evo kako. Svake godine, u zavisnosti od vrste, mravlja kraljica proizvodi specijalna jaja iz kojih se izležu leteći mravi. Leteći mravi su posebni zato što su oni, ajde da kažemo, prinčevi i princeze mravlje kolonije, koji u jednom momentu, najčešće u toku jako vrelog letnjeg dana, izlaze iz kolonije i pare se u letu sa drugim letećim mravima iste vrste, nakon čega mužjaci letećih mrava umiru dok ženke preživljavaju. Ubrzo ženke odgrizu svoja tadašnja krila i kreću u potragu da osnuju sopstvenu koloniju. Tu vi ulazite u priču. Sve što treba je da ulovite ženku letećeg mrava i stavite je u tu epruvetu. Kada sam počeo da
radim na ovome, na ovom mom malom projektu. Moram da priznam, bilo je teško. I iskreno nije ni postajalo lakše, čak i kad sam postao, ajde da kažemo, stručniji u zanatu. Kada ulovite mravlju kraljicu, problem je u tome što ne možete da je mnogo posmatrate. To je iskreno po meni najteži deo u ovom poslu. Kada je ulovite, morate da stimulišete iste situacije u kojima bi ona bila da, da se zapravo ukopala u zemlju kao što bi uradila. Što znači da morate da je držite na jako mračnom mestu i da je generalno posmatrate samo s vremena na vreme. Ovo je problematično po meni, pošto isto tako morate da se uverite da je ona sigurna, da ima sve što joj treba, ali isto tako morate da je ne ometate često. Ipak, moj rad se nekako isplatio. Jednog jutra otišao sam da pogledam kraljicu koju sam uhvatio pre jedno nedelju dana i kad sam uzeo epruvetu da je pogledam, video sam kako je kraljica snela jednu malu količinu jaja. Kao što možete da vidite, jaja se pojavljuju u različitim oblicima, to je zato što ovo zapravo nisu jaja. Ono što bi moglo da se nazove jajima je zapravo ekstremno malo, sitne bele tačkice manje više. Iz jaja izlaze larve, larve se nakon nekog vremena učaure. Iz čaura izlazi ono što bi moglo da se opiše kao nedovršeni embrion mrava koji se lagano razvija i postaje potpuno odrasli mrav. Naravno, nisam znao čak i da uspem da dam kraljici sve što joj je potrebno. Nisam bio siguran da li će to biti dovoljno. Uvek postoji šansa da kraljica jednostavno ne želi da se navikne i na taj način umire u epruveti. To sam nažalost morao da iskusim više puta, što je razlog zašto svaki put, manje više, kada sam naleteo na letećeg mrava, za kog sam siguran da je oplođena ženka, uzhvatio sam je i čuvao u epruveti, bar koliko sam epruveta imao. Čak sam zapisivao dane u nedelji kada proveravam epruvete na trakama koje sam stavljao na epruveti da sunce ne bi toliko dopiralo do epruvete. U jednom momentu moja kraljica je najzad dobila svoju prvu grupu vojnika. Sećam se da je to bilo zaista jedan lep moment tog dana. Sećam se da sam pokazao snimak svojoj maloj sestri od tetke, Hani, i ona se nasmejala. To mi je jedna lepa uspomena prilikom čuvanja mravljih kraljica. Međutim, ipak ovaj moj projekat i nije baš uspevao. Glavni razlog zbog toga je to što nisam znao kada da pustim svoju koloniju. U realnoj situaciji ovo bi bio moment kada napravim neku vrstu terarijuma ili neku vrstu jednostavno mesta gde bi kolonija mogla da se razvije, postane veća, napreduje jednostavno. Međutim, ovo nikad nisam znao kako da izvedem. Pokušavao sam više puta, ali ni jedan od mojih pokušaja generalno nije bio uspešan. Jedan od meni pamtljivih pokušaja je bio kad sam jednom napravio, ajde da kažem, imitaciju prosečne kolonije mrava od kartona. Čak sam iskoristio i čepove od sladoleda kao zamena za staklo. Međutim, kako sam pustio koloniju, ona je lakno uginula, zato što tada ne tako obrazovani ja nije znao da koloniji treba vode da bi preživela. Jedan od meni najuspešnijih pokušaja je bio kada sam jednom zapravo uspeo da ih ubacim u terarijum. Postavio sam koloniju, postavio sam epruvetu u terarijum i kolonija je zapravo izašla i iskopala malu rupicu u terarijumu.
Međutim, iz meni nepoznatih razloga, oni su pobegli. Kolonija je jednostavno nestala. Do danas nisam siguran zašto, ali u svakom slučaju mislim da postoji par mogućih objašnjenja. Možda barijera od pudera, što je zapravo obično klasična barijera za mrave koji žive u terarijumu. Možda ona nije uspela. Možda su jednostavno uginuli. Ili možda nešto treće, čega sad ne mogu da se setim. U jednom momentu prestao sam jednostavno da se interesujem za mrave. Jednostavno sva ta pažnja i briga koju sam morao da unesem jednostavno nije bila za mene. A i pored toga, nije kao da je jedan od mojih pokušaja bio i blizu uspešnog. I u jednom trenutku sam odustao od cele te priče. Delom zato što mi je jednostavno više bilo dosadno da pokušavam, a delom zato što sam se brinuo da ja možda povređujem populaciju mrava. Ipak, lovio sam gomilu kraljica i ni jedna od njih nije preživela. Bojao sam se da ću možda da ih istrebim u svom dvorištu, iako je to, da budem iskren, nemoguće. Ali u svakom slučaju imao sam utisak da ih povređujem. I da je jednostavno možda bolje da ih ostavim na miru i da ih posmatram iz daljine.